videli ovde sa vama. Deda se dobio od unuke anginu. Vrtični virus je dobio deda. Tako da, ja sam isto svak hendikepirana. Još kad je zvao organizatora koji, inače, ja mnogo volim i rekao mu, molim te, pazi, molim te, čuvaj. Ja sam se osetila kao da treba da me prevede preko ulice, mislim, tako da, jer sam navikla na njega tu da vidim taj pogled, da li je dobro da, ili nije, tako da sad kad dođem kući, on će reći, i, jel, kako je bilo, ja ću reći, bilo je odlično, on kaže, kako si izgledala, pa nisu mi pokazali, tako da vidjet ćemo za novu godinu. Pa ali ja ne znam da neko nekoga pazi kao on vas, što pazi sve ove godine i ide sa vama svuda, ali to je uzajamno. Čula sam i malo pre kad ste rekli kako vi njega negujete u ovim danima. Da, da vam kažem, sad su sva deca u svojim domovima, imaju svoje porodice, svi su se oženili, udali, imaju svoju decu i sad smo nas dvoje sami. I sada sam ja njemu i mama i žena i drug i prijatelj i sve i on meni. Tako da se šta da radimo kad smo fokusirani jedno na drugo? Sad sam dobila kucu za novu godinu. Ovoličku malo. Tako. Koju kucu? Maltezera. Ja imam Maltezera. Leon je, sad će 13. moja godina, ali je on baš onako malo postao dementan i sad uopšte ne želi da se mazi. Sav je onako odbojan prema meni. Ja kažem, ja želim da ga čuvam, da ga pazim i sve, ali ja isto želim ljubav i pažnju, jer tata ne da svaki put da ga davim tako na taj način. Pa onda, i on je meni kupio kucu, sad je to jedna mala, luda igračka koja, čak i on živno pored nje.